pobediš samo sebe. To će biti najveća pobjeda. Pa da. A si danas ugula pesmu od drveta, brate, svaka reč je prava. Mislim da da ne slušam reč. Da Bog da propao. Uz viski topao, da Bog da propao. Da, da, reči su originalne. Hoćeš razgovarati? Ne, neću. Da. Sjeo, a? Svi mogu da pričam. Nije. Maj. Čemu da pričam? Sve rečem. To pranje razgovorom kod mene ne prolazi. Ne znam šta je mogu da pričam. Ti kaži ga, izvini. Ove naharzalupe su te demonstrativne.